Pozdrav za sve gledaoce YouTube kanala Električar 1. U današnjem videoklipu bit će predstavljen regulišući izvor jednosmerne struje. Dakle, radi se o prekidačkom napajanju sa mogućnošću kontinualnog podešavanja napona u intervalu od 0 do 30 V i podešavanja struje u intervalu od 0 do 10 A. Na prednjoj ploči uređaja vidimo troredi displej sa po 4 cifre. Prvi red displeja prikazuje napon, drugi red displeja pokazuje struju, dakle na dve decimale i jedno i drugo, i treći red displeja pokazuje snagu. Odmah ispod nalazi se USB priključak, dakle stalni napon od 5 V do maksimalno 2 A. Ispod je prekidač za uključenje i isključenje uređaja. Sa desne strane nalaze se po dva dugmeta potenciometra, dakle za grubu regulaciju napona, odmah ispod za finu regulaciju napona i ispod dva dugmeta potenciometra za grubu regulaciju struje i za finu regulaciju struje. Ispod imamo tri priključka za izlazni napon, dakle minus izlaznog napona i plus izlaznog napona i u sredini priključak za uzemljenje. Po uključenju uređaja odmah se aktivira ventilator za hlađenje koji ostaje uključen jedno kratko vreme i isključuje se da ne bi nepotrebno pravio buku. Ventilator će biti isključen sve vreme dok se ne dostigne određena unutrašnja temperatura uređaja, kada se on aktivira i održava temperaturu konstantno. Ako iz bilo kog razloga se prekorači sigurnosna temperatura od 75 stepeni, uređaj će se automatski isključiti da ne bi došlo do oštećenja uređaja. Posle snižavanja temperature ispod granične, vrši se automatsko uključenje uređaja i nastavlja kontinualan rad. Sada ćemo da izvršimo merenje izlaznog napona našeg napajanja da vidimo koliko je precizno. Evo, vidimo 11,98 V, a na našem napajanju tačno 12. Dakle, 0,02 imamo razliku između Fluke instrumenta i našeg napajanja. Sada vršimo regulaciju napona putem potenciometra za grubo podešavanje. Povećavamo napon. I, na primjer, da hoćemo da podesimo na 20 V. Približimo se dugmetom za grubo podešavanje i onda idemo na fino podešavanje. Evo pokazivanje našeg univerzalnog instrumenta. Dakle, opet imamo negde oko 2-3 stote samo razliku. Evo i ovde vidimo da se radi o jako, jako preciznom pokazivanju napona. Potenciometar za fino podešavanje napona ima opseg od 1 V. Dakle, sada je u krajnjem položaju, povećavamo napon i kontinualno se povećava od 11,5 do 12,5 V. Sada smo u krajnjem desnom položaju, 12,5. Ovo naše napajanje ima mogućnost ograničenja struje kroz potrošač u cilju zaštite potrošača od prekomerne struje. Ovde imamo jedan otpornik od 30 ohma, maksimalne snage 25 W. Dakle, ako ovaj otpornik priključimo na napon od 30 V, kroz njega će teći struja od 1 A i tada će on razvijati snagu od 30 W. Što znači da bi snaga od 25 W koja je deklarisana na njemu bila prekoračena i u kratkom vremenskom intervalu ovaj otpornik bi pregoreo.
Dakle, ne smemo da dozvolimo da teče kroz njega prekomerna struja. To nam omogućava naše napajanje i mi ćemo da podesimo struju na pola ampera i tako onemogućimo proticanje veće struje kroz otpornik iako budemo povećavali napon. Evo ga naše napajanje u režimu rada sa konstantnim naponom. Ja slobodno smem da izvršim kratko spajanje izlaza. Napajanju se ništa neće desiti jer ono ima zaštitu od kratkog spoja. Evo, vršim kratko spajanje i sad smo u režimu podešavanja struje. Ja ću sada da podesim struju na pola ampera i tako onemogućim veću struju kroz onaj otpornik koji smo malo pre videli. Evo, podesio sam pola ampera, dakle, sada bez obzira koji potrošač priključim i koliki napon stavim, neće biti prekoračena struja od pola ampera. Evo imamo podešen konstantan napon od 6 V i priključujemo naš otpornik od 30 Ohma. Vidimo da kroz njega teče struja od 0,19 ampera i razvijena snaga na njemu je 1,14 W. Vršim povećanje napona, samim tim raste i struja i snaga. I evo, približavamo se granici od pola ampera, koja je definisana i neće moći da bude prekoračena. Evo, dostigli smo tu. Odmah posle prekoračenja vraćamo se na konstantnu struju. Vidite, on je prebacio signalnu sijalicu na konstantnu struju i pokazuje struju koju smo mi podesili, dakle ograničio je struju na pola ampera. Ja ću i dalje da povećavam napon, ali povećanja napona ne može da bude jer je ograničena struja na pola ampera. Vidite, ja pomeram potenciometar za povećanje napona, ali ništa se ne dešava jer smo ograničili struju na pola ampera kako bi zaštitili naš otpornik od prekomerne struje. Evo, za niže vrednosti napona obara se struja koja je ispod, dakle, dozvoljene od pola ampera. Pri konstantnom naponu od 12 V, kroz otpornik iz prethodnog slučaja vidimo kolika struja teče, 0,39 ampera. Sada ćemo njemu paralelno da vežemo drugi otpornik i vidjet ćemo šta se dešava sa strujom. Očekujemo porast struje. Evo sada ćemo imati trenutak paralelne veze. Struja raste, međutim naše napajanje to primećuje i vraća struju na onu koju smo mi ograničili, dakle na struju od 0,5 ampera, tako što je oborio napon na potrebnu vrednost. U ovom slučaju 8,64 V. Ovdje imamo ventilator za hlađenje napajanja našeg računara, sljedećih karakteristika, dakle napon napajanja 12 V i struja 0,14 A. Priključit ćemo ga na napon od 12 V i vidjet ćemo kolika struja teče. Evo. 12 V napon napajanja i tačno 0,14 A, 0,13 A struja. Napon u USB priključku je stalan i iznosi 5 V bez obzira koliki je napon podešen za izlaze na plus i minus krajevima. Dakle, možemo da punimo naš mobilni telefon. Ne utiče podešavanje ovog napona na napon USB-a. Naše napajanje može da se koristi kao odličan punjač akumulatora, dakle dobrih karakteristika je jer možemo da ograničimo struju punjenja. Ja sam izuzetno zadovoljan ovim napajanjem, njegovim karakteristikama i mogućnostima.
Ako ste i vi zadovoljni, možete ga poručiti sa Banguda preko linka koji se nalazi u opisu ispod. Hvala što ste gledali ovaj video, prijavite se na YouTube kanal Električar 1 i do sledećeg klipa puno vas pozdravljam.